Bacite smeće u čisto zeleno gorivo. Wow! To mora da je gulino. Pogrešno. Moje je. Što god to bilo, učinit će me kraljicom sajma lude znanosti. Tron će biti moj. Clio, pa to nije tron. Valjda ja znam kako tron izgleda. Učinkovitost vode na toaletni papir. O, Gulija, zašto si dozvolila da ti Clio to učini? Moraš se boriti za sebe. Tako je, nisi ti Clean sluga, jel' tako? To je nepravda. Moraš nešto poduzeti. Clio srlja u propast. Hvala vam. Tako je moj izum najbolji. Tron je moj! Clio, to nije tron. To je moj znanstveni projekt. Odjeljak za rehidraciju. Reci zbogom suhoj koži! Nije smiješno! Nadam se da na sebi ima svoju otkačenu i odličnu vodootpornu maskaru. Jer ovo bi moglo potrajati cijeli dan.